Visoke temperature vazduha uz obilne padavine pogoduju rastu trave i vrlo brzo zelene površine u gradu pristižu za kosidbu. Ovih dana imamo baš takvu situaciju po pitanju padavina, pa se posao mora obavljati u kontinuitetu. Čim se završi jedan krug u celom gradu, odmah se mora ići opet na početak. O tome brigu vodi javno komunalno preduzeće Standard Šid, kako bi zelene oaze izgledale uredno i lepo i bile pravi ukras našeg grada. Mi svake godine u dogovoru sa lokalnom samoupravom planiramo koje ćemo površine kositi u gradu. Lokalna samouprava je inicijator tih površina i utvrđuje dinamiku košenja, a mi samo smo izvođači. Poslednjih godina zaista se velika pažnja posvetila uređenju zelenih površina u gradu, što mogu da konstatuju naši stanovnici grada Šida. Uređujemo sve parkovske površine u zavisnosti od lokacije. Trenutno ovaj park koji vidite kosimo dva puta mesečno, a ostale parkovske površine jedan puta mesečno. To je u planu, ali sva ta dinamika se menja u zavisnosti od vremenskih uslova. Kao što vidite, sada su obilne padavine, porast trave je mnogo veći i samim tim moramo intenzivnije da radimo i da uređujemo grad. Znači, redovno kosimo površine parkovske, što su u planu, a mimo plana naše kosimo i površine za koje se ukaže potreba. Komunalna inspekcija konstatuje po gradu koje površine je potrebno pokositi i mi to tako i radimo. Trenutno baš radimo neke površine po nalogu komunalne inspekcije. Juče je košena površina kod Beljnjače, to isto je jedna velika površina izvan Šida. Pre toga smo kosili Slovački park, znači generalno idemo u krug. Jednu površinu završimo, kad obiđemo ceo krug idemo u sledeću površinu. Tako da možemo da konstatujemo da je poslednjih godina zaista grad Šid uređen i lepo održavan. U toku je i sadnja cvetnica ispred nove zgrade muzičke škole. Jeste. Rano proletos je izvršena prva sadnja cvetnica. Svakako te cvetnice koje su procvetele, mi smo se trenutno zamenili ih novim. To je naš ponos našeg grada, tako da ćemo se potruditi da sem te površine hortikulturno uredimo i mnoge druge površine. U centru grada možda ste primetili da smo sve žardinjere zasadili sa svežim cvećem. Park kod Doma kulture takođe je sređen. U toku je sređivanje i ovog parka. Znači, kulturno uređenje je posao koji se vrši tokom cele godine. Znači, ne možemo samo da ga sad uradimo u proleće jedan puta. Jednostavno, sveće kad cvete treba ga zanoviti i da bi nam površine bile uvek lepe i uredne kao što su sada. Radnici javno-komunalnog preduzeća Standard koji kose se trude da pokošene zelene površine budu ne samo u strogom centru grada, već i na periferiji.